Мрта. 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 Мада. Тако я рекла. Мрта. Мада. Мрта. Одабра. Баци у кашику. Лешина. Иловач. Капиш. То би заиста могло да буде логично објашњење зашто нисмо могли да му уђемо у трак упрекос свим нашим покушајима. Али хоћу доказ. Ако је мрта, има да му ископамо гроб, забијемо колац кроз то иде на срце. Не заборавите, велики Цезар је сотона лично, а не обичан. Тат је пропали авиатичар. Аха, две речи. Домаћи филм. Страни филм. Домаћа серија. Страна серија. Хорор. Господе блаже. Kad se sad nisam što vidio. Snažno je odjeknula vest o današnjoj pljački engleskih kraljevskih dragulja sa muzijskih izložaka. Niko, ne znam kako je pljačka izvedena. Prokletstvo! Kako se to desilo pored onolikog i onakvog obezbeđenja? Taj kraljevac mora da je stvarno majstor svog zanata. Lukav kao lisica. Pa nešto je kao utvara, duh. Ali upravo ste opisali Zipelu. Da, on je bio u pozorištu u to vreme. Boga, šta pričaš? Bio si na predstavi i vidio si da se nije pomerao što vidiš. Aha, nije. Naivčino jedno. Na trensu se sagleda dohvatom kapu i video na delu masovnu hipnozu. Svi u sali su bili hipnotisani i tako to. Pomakli su se tek nakon što mi je onaj zivu rekao to da radi. Masovna hipnoza? Dobar stari trik. Gotovo zaboravljeno, uspe je kod Bermudskog trougla do duše, ali to je priča za neku drugu priliku. Ja, misliš ti, mogu da kažem da se nije pomerio. Čak je jedna žena znamo, rasepu na četiri dela pa ponovo se stavio. Svi pisu. Dobro, shvatio sam. Zipe vas je sve hipnotisao pa je... Pa, ne mi baš rekao sve. Dobro, Zipe vas je skoro sve hipnotisao, zatim otišao do muzeja, ukrao engleske kraljevske dragulje, a da se nije pomakao Sabine. Savršeno li bi? Pa, ne bi baš rekao savršeno. Ovako ćemo. Vidite do cvećere i pokušajte da nađete sve novine. Ja ću uskoro doći. A ti vreti ona dva usnula parazita. Na koga da mislim? Pa na šefa Jeremi. A ja mislim na one dve pomašave što živi smo tu dobre. Alane, mislim da se ona otišla u večno otišla. I mi jedemo svaki četvrti dan. Da misliš da malo ostavi njima? Idemo. Ko bi uopšte kupio tako vruću robu? Mora biti da ih je onaj Zipel ukrao za nekoga. Ali za koga? To je jako teško pitanje. Halo, plemiću, gde ste? Valjate nešto? Opet. Slušajte, imate 3 sekunde da se nacrtate kod mene.